Destel, UDL, Naju, MS, ljudi, danas pokrećemo novi serijal Djeca kuhaju. Ljudi, u današnjoj epizodi nema Naje, pošto neće da snima nešto. Uglavnom, ljudi, danas u prvoj epizodi ćemo praviti palačinke. Nadam se da ćete uživati. Prvo nam treba jedna čana. Evo ga, ono kako hoćete. Ljudi, uglavnom imat ćete sve sastojke na ekranu. Ja sam se jako opržio. Ljudi, svanje što sam ja pravila su prelipe. I ljudi, nadam se da vam se video svidio. Ako vam se svidio, naravno ste like, share i subscribe.
I ljudi, ako želite drugu epizodu, napišite u komentarima i pišite šta želite da kuham. A do tada, veliki pozdrav!